RT-ove, to je put jel, kojim znamo da nije minirano. Na RT-3 se rastajemo. Crveni prate svoje i dolaze, idu na ovaj tu dio, desni dio grada. Jel? To će vam još Simke sve više objasniti kad budete prilazili. Zeleni, mi radimo luk s lijeve strane, stajemo na naš zeleni RT-4 i tu ćemo ostaviti vozilo i ja i netko, vjerojatno Kole, će ići sa mnom na kotu 1560, ćemo izvidit ovaj tu dio, da li ima nekakva vozila, i ovaj tu dio, da li ima ikakvih neprijatelja. Ako nam se čini sigurno, nastavljamo dalje, dolazimo do kuća. Svaki tim, znači crveni je čisto sa svoje strane, zeleni čisto sa svoje strane, prvo ovaj prvi dio sektora, a onda drugi. Tu nam je cilj pronaći helikopter koji je pao, pošto je nedavno pao, vjerojatno ćemo vidjeti nekakav dim, ne bi bio, valjda neće biti problem ga pronaći. Što se tiče vozila, znači Johnny, vi isto dolazite s nama do RT3 i onda se odvajate, idete ovdje desno. Znači, očekujemo da će biti jako veliki broj RPG-ova i neprijateljskog oklopa, što srednjeg, što teškog u gradu, tako da se vi držite onako malo iza i uglavnom ćete pomagati crvenima sa ovim desnim dijelom grada. U slučaju da recimo nama zelenima netko izleti nekakav oklop, Simke će vas poslati kod nas. Vaš cilj i plan je da ostanete što iza u pozadini, ali da još možete djelovati na sam grad. Kad smo pronašli pali helikopter, doktori stavljaju pilote u body bagove, stavljamo ih u jedno od vozila i nastavljamo dalje. Drugi dio misije je uništiti anti-air poziciju. U stvari, ispričavam se, Rašo, tebe sam zaboravio, tebe će Simke poslati na ovu poziciju, kao što vidiš ovdje desno, to je pozicija 1. Kako ti nećeš imat radio, tebi ostavljamo na izbor ovu poziciju ili ovu poziciju. Znači ti isto, drži se samo sigurno. Gdje vidiš neprijatelje, ti se pozicioniraj, obilježavaj na mapi što možeš vidjeti, ali hoću da budeš siguran u svakom trenutku. Znači smiješ djelovati sa bilo koje od te tri pozicije, ali budi siguran. Dobro. Da se vratim sad, znači ovdje kad smo ove utrpali, odlazimo do ovih kuća ovdje gdje će crveni pružati nama zelenima potporu, mi ćemo preći preko puta na ovo neprijateljsko utvrđenje i lagano početi čistiti. Za početak svi ćemo se nalaziti na ovoj lokaciji i očistiti što možemo, crveni će onda tu ostati kako bi štitili ne samo nas od jel, tog utvrđenja, već ako neko slučajno bude dolazio sa sjevera, kao što vidite ovdje ima zadnji region B je jel, na sjeveru, ako netko bude slučajno dolazio prema dole. Tako da će nam vi malo štititi leđa dok mi pređemo preko puta i očistimo ovo. Kad smo mi to očistili, onda ćete nam se i vi pridružiti da bi očistili ovaj zadnji dio. Nakon toga, naravno Rašo, tebi isto ostavljamo, ti se slobodno pozicioniraj gdje ti najbolje odgovara, dok vozilo će se za taj drugi dio pomicati lagano po ovim svojim RT-ovima koji su obilježeni, staće ovdje kako bi moglo vidjeti ovu crtu ovdje. Izvini, za koga to pričaš? Za vozilo. Aha, okej, ja sam čuo za Rašu. E sad, vi kad budete, vama isto ostavljamo kako vi budete željeli, znači ovdje gdje god možete stati, gdje god možete se sakriti, ali samo budite sigurni. Znači vi se možete i naprijed i nazad pomicati, naravno nemojte izletiti ovdje, jel? Za svaki slučaj ako vas odavdje neko gleda, ali budite nam uvijek nekako kao pomoć, ali da stojite negdje od ozada gdje nećete dobiti tako lako RPG. Kad smo ovo sve očistili, pratimo RT-ove do RT-7, kod ovih kuća ovdje ostavljamo vozila i pješice idemo oba tima prema gore, uništavamo NTR poziciju. Smeće, da znate. Smeće. Simke. Molim. Ovo je municija kamion, da znaš, nije za popravljanje. Rekao je Boris da jeste. Rekao je Boris da jeste, inače tu se nalazi i medicina, Cvetić u onom iza vozila iza... Da, ima i municija sve ima. Da. Mi imamo pil, brez kit neki. Jel ima nešto okvir u tom kamionu? Ima sve, ima okvira za sve puške. Je. Fabijane, imam dozvolu da uzem par komada. Znači, uglavnom, najčešće ćemo držati formaciju kolone. Ova je kamion.
zadnje dole okvire za običnu pušku. Vidim, hvala. Ništa, ništa. Uzmi ti flašice vode, ako trebaš ponesi i drugima. Ako imaš mjesta. Pametno. Ponesi što više, jer će vam trebat. Thank you.
Rašo. Rec. Otvori mapu. Kada budemo kod RT3 otišli desno ovim crvenom linijom. Vidiš kamion, ostaviti ovdje. Gdje smo mi trenutno? Sad ću da ti označim marker, tačku, kod RT2. RT2, dobro. Zapravo, evo ovdje, ljubičasta tačka, sedmica, ima dosta sedmica, da li vidiš? Okej, okay, vidi. Primljen, ostani na toj položaju još koji minut. Tu smo trenutno, znači kad budemo otišli desno, ostavljaš kamion ovdje blizu kuće da ne mogu da ga uništi. Znači, kod to, RT3. Taj kamion je jako, jako važno. Okej. Okay. Jel kod RT3? Ne kod RT3, nego ovaj ljubičasti tačkica imaš i kaže kamion ostaviti ovdje, to je za tebe znači. Dobro, važi. Samo zapravo pratiš nas, ništa više. Da, znam. Gdje mi ostavimo kamion, ti ostaviš tu i ti nastavljaš gore. Jasno. Na brdu. Ili ostaviš tu, imaš tu tačku, ostaviš tu gdje tebi odgovara. Hoću da mi se pozicioniraš žutom krugu, žutom kvadratu, žut si ti. Znači gdje nađeš tačku gdje tebi odgovara, znači žuti kvadrat, žuti, znači tu ostavi, znači tu si i da znam, ako padneš da znam gdje da dolazi. Ok, vaši. Ajde. Primljeno, tražim. Uočio. Azimu 308. Mrtvi su gore na brdu. Vojica su sišli dole. Povucite se skroz do trećeg vozila kod nas crvenih. Dobro, idem ja da branim. Treba mi vaša pomoć, vi pokrivo ste jedino inženjeri, možete da sredite naš kamion. To. Niksone, pokrivaj ih, ja ću ostati iza vozila. Gde mi je Raša? Tu sam. Kamerom. Raša, dobro. Gde mi je Cvetić? Važi, za kamena si, dobro. Shvate se da se vozilo... Simke za Johnny-a, jedino ti ostani kao gunner tu, a neka vozač izađe i neka sredi stvar. Ovo ti je kamion za municiju, da znaš. Za tankove. Aha, okej, nego ja se dobro informacije možda se sređuje za te kamion. Okej. Neutralisan, obustavi. Obustavi, neutralisan.
Ja ga ne vidim džepom. Ma stavi jes kamer. Pokrije on te, pokrije on te. Johnny za simketa, nemam čisto. Ima još, nema. Budi za mene kod plan. Ja neću ustati. Johnny za simketa. Johnny za simketa. Sad ću ja. Čujemo te preko lokala. Simke, da li si čuo? Čuješ li ti mene, brate? Sad te tek čujem. Brate, okej, okay, rekao sam ti ništa. Ajmo svako svoje vozilo, motor je sređen, nastavljamo dalje. Neprijateljska vatra. Odavde, da. Uđi Miksa kao vozač, vraća se kao vozač. Lokacija, iz šume, iz šume, idi pravo, njima, odmah, tenki. Odakle su prijeli prošli put. Idi kod ko, čuje si, snajper je ovo. Vidim, vidim. Da. Ništa, okej. Ništa, stani iza mene, ja neću da stanem, da isto je slobodno. Šta vidiš? Skinut je. Johnny za simke, da li su čovu? Na vezi. Nemam čisto da stanem. Primljeno, ja, ovo, ništa. Je. Samo ti ide isto kada vidiš nešto, slobodno otvori vatru. Simke za Fabijana, da li ste digli čoveka? Primljeno. Simke za Johnny-a, namesti se još napred, ne znamo da li će nešto napustiti sa glavnog puta, da li će nam nešto doći. Primljeno, vraćate se svaku svoje vozila, krećemo dalje. Ajmo svi nazad, u vozila. Bojne. Jel' ne? Всегда храня близкий чужой.
ste da izvidite ono što trebate da izvidite i da mi se javiš. Čitamo. Ok. Rasporedio sam kako... Rašo, me čuješ? Čujem, naravno. Piči, tebi odgovara, možeš i ovdje da se zadržiš, mada ovdje ne verujem jer daleko ti grad. Najbolje već na brdo da idem gore. Pa da. Ti piči, 50. Kad nađeš svoju poziciju, napravi mi žuti marker, žuti kvadrat, žuti krug, da znam ako padneš gdje da doći. Znaš. Da, i vuci ga, bravo. Da, ovo ću samo sekundu da vidim nešto. Primljeno, ostaćete tu, nemojte da dejstujete ni slučajno, možete čak što više da se povučete još malo unazad, ugasite motor za svaki slučaj. Imajte u vidu samo da gledate taj grad, ništa više. I da me obaveštavate šta vidite. Dećevo, nemoj tu Rašo, idi ovamo, znači Rašo. Mi smo sad kod markera kamion ostaviti ovdje, ljubit će se boje. Znači mi se tu nalazimo, zapravo ovdje. Mi treba sever, bukvalno da idemo. E, tu se mi nalazimo, kamion munica, možeš tako. Stavio sam to za jedan kruski tim. I sad ti trebaš da ideš gore brdom, samo... Da. Znači ideš... Da, tamo. Kreni odmah, nema što očekaš. Ajde, markiraj mi se, znači koja ti pozicija. Hoću. Idemo tako na tebe. Нам не хватало воздуха на горных перевалах. Мечтали о воде мы в пустыне Регистан. Кричали мы от боли на койках медсанбатов. И все-таки по-доброму мы помним наш Афган. Кричали мы от боли на койках медсанбатов, и все-таки мы в памяти храним Афганистан. В людском потоке улицы мелькнет лицо знакомое, обветренные губы, коричневый загар. Быть может, был в Кабуле он, в Шинданте или Баграме, а может, сердце вздрогнет при слове Кандагар. Быть может, был в Кабуле он, в Шинданте или Баграме, а может, сердце вздрогнет при слове Кандагар. Но мне не так уж важно, откуда этот парень. Мне важно, что оттуда, мне важно, что был там. И не пройду я мимо, а лишь скажу тихонько единственное слово, пароль один, Афган. И не пройду я мимо, а лишь скажу тихонько единственное слово, пароль один, Афган. И мы поймем друг друга, нам лишних слов не надо. Глаза его засветятся особенным огнем. Ребят своих мы вспомним, и вспомним наши горы, а после наши песни негромко пропоем. Ребят своих мы вспомним, и вспомним наши горы, а после наши песни негромко пропоем. И снова жить захочется по-честному и доброму, со злом бороться яростно, счастью помогать. Пускай совсем нелегкую, но нужную и главную дорогу для хорошего, для всех людей искать. Пускай совсем нелегкую, но нужную и главную дорогу для хорошего, для всех людей искать. Нам не хватало воздуха на горных перевалах. Мечтали о воде мы в пустыне Регистан. Кричали мы от боли на койках от санбатов. И все-таки по-доброму мы помним наш Афган. Кричали мы от боли на койках медсанбатов, и все-таки мы в памяти храним Афганистан.
и вчера. С утра работа наша боевая, и по команде мы уйдем, ведь нам пора лететь туда, где мы нужны, где нет рая. Благословит нас Всевышний на удачу, нам кровь из носа выполнит задачу. И мы взлетаем и уходим в тот район, где бой ведет десантный батальон. И мы взлетаем и уходим в тот район, где бой ведет десантный батальон. Расчет простой и цели нам ясны. Ну что ж, тогда еще по сигарете, друг другу мы останемся верны. Иначе нам не жить на белом свете. И мы взлетаем и уходим в тот район, где бой ведет десантный батальон. Мерцают в солнечных лучах вершины гор, но почему не вдохновляет нас простор? И почему-то не ласкает взор наш небо, ведь где-то рядом пыль живет и небы. Здесь где-то рядом притаилась смерть, и потому мы жмемся к скалам, а впереди нас ждет такая круговерть. Не обойтись простым скандалом, благословит нас Всевышний на удачу. Нам кровь из носа надо выполнить задачу. И мы взлетаем и уходим в тот район, где бой ведет десантный батальон. И мы взлетаем и уходим в тот район, где бой ведет десантный батальон. Беспощадно нас солнце жгло, под соленые глаза заливал. Каждый думал о чем-то родном и засохшие губы лизал. Мы по скалам карабкались вверх, до крови раздирая тела. И последний глоток на всех, весь до капли пилили всегда. Вспоминают отцы 41-й, революцию вспомнил твой дед. Но мы вспоминаем 2 года, проведенных на этой земле. Мы до дембеля сутки считали, не тянулись, как будто года. Кровь убитых и пепел развалин, нашу память вошли навсегда.
так сказать. Я солдат, и у меня нет башки. Не отрыгай ее сапогами. Я ротом батарем, разорванный рот у компата. Потому что граната, белая вода, красная вода. Солдат, мама, залечи мои раны. Я солдат, солдат, забытый Богом страх.
дедушка сидит. А дед был он просто. Da li me čuje neko? Momci, da li se čujemo? Momci, da li se čujemo? Ja sam tu, momci. Ja sam. Ček, vidim nekog našeg. Ja sam, čuješ me? Ne čujem, reci. E, čuješ, kaži šta kad pričam? Sad te čujem, Simke ti unutra. Onoga tamo. Okej, okej, vidio sam da su naši ovdje, pretpostavljam, pali pa sam došao, mislim sam nije. Ivane, najbali su. Ivane, ajmo, dođu ovdje za mnom, ajmo. Dobro. Fabijane, čuo si, to je vjerojatno iz tvojih filmi. Možeš? Jesi Simke, došao sam vam pomoć, pošto vidio sam kako je ovaj čovjek prišao vama i pobio, prepostavljao sam da je neko pao. Ma da, uleteo Nixon u kuću, eto četvorih je bilo u kući, naravno nije mogu se odjedno da ih pobio, uleteo koliko sam ja bar vidio. Pa vidio sam, uletio ste na brzinu samo. Nisam ja, ja mislim, nisam. Dvojica su uletili, ili jedan, vidio sam. Vojni i Nixon, pa da. Trebalo da ja pomognem vam ovdje. Javi mi ako kreneš. Primljeno, dolazimo kod vas. A ovako, drugi raspored. Primljeno, sad ću da dođem. Sačekaj. Ajme, rasporedi se. Rasporedi se, svako neka gleda svoj čošak. Ko je ovamo? Svetić, dođi vam. I tamo preko puta. Ovo
Ti. Priča. A, Rašu. A, Rašu, ovaj... Kolona je u... Najviše ta formacija držimo zbog mina. A, drži se ogroman razmak, kako prvi čovjek padne, jebi ga lagano. Znači, prilike 20 metara se drži. To, dobro, dobro. Je li imamo... Izma znači mina ipak? Šta? Ima mina, rekao. Da, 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 ima mina. Nisam znao, dobro. Znači, drži se uvek kolona, ta je formacija najbolja i rastojanje veliko se drži. Dobro. Da, znaš. Pošto sad dole sa nam. Je, simke, pravi, za, simke za Johnny, ja čujem neko vozilo. Azimut 45. Azimut otprilike 50. Prilazi, 5. To je tank. Pas, pas, pas. Tank, tank, tank prilazi nama, bježi, bježi, bježi. Ispred sa, nas. Sa leve strane, otprilike 10 sektora, gdje zeleni gdje su bili. Tank, tank, tank. Zajmo crveno, zajmo crveno. Uništen. Uništen. Pazi, pazi da ne izlazi. Gde polako, polako. Pazi vozilo da ne izlazi iz vozila. Proverjam desu stranu. Jeste, jeste, jeste. Ok, ugasite motor, oni ugasite motor da bi čuli ako neko opet neko bude prišao. Neko povredio možda, nisam neko ide zvoli. Ne, ne, nisi, dobro. Ne, ne, i da, da nisi rekao i tako. Bilo je jako blizu. Okej, okay. Upao, pazi. Neko nam pao. Ne mogu naš drugog pilota. Rekao je Boris da zanemarimo to i da krenemo dalje. Znači, evo ucrtao je kamion ovde. E, zato sam mislio da, da jednu osobu pošaljem pa da ode... Mogu otići po kamion municije tamo. Ajde, ajde, mora da, kamion sa municijom. Oda ja. Znači, ajde ovako, Rašo i Cvet. Kole mi, kole ne, mi je uzdač kako će da kole ide. Ne, on ima zolju. Mogu ja i sam, nije problem. Ne, ne, ne možeš zato što nam treba dva kamiona. Jedan sa municijom, okay. I jedan kamion, znači obični koji ćemo mi sestati. I dalje onda, tamo je rekao Boris da će ga ostaviti. Ko je kamion? Prvi, drugi.
stan, sad ću ti kažem, Rašo, u kojem ovo... A, stavit, ništa, ništa. Prvi, a kamion ide za njim. A ovdje nema ništa u kamionu. Okej, okay, ovdje samo ne vidim ništa. Okej, okay, svi se pakujemo u zadnji kamion, svi, sem Raša. Rašo, i dalje voziš ovaj kamion, mm-hmm, s tim da ćeš biti zadnji u koloni. Prvi u koloni ide tank, pa drugo vozilo koje je ovdje parkirano ide drugo vozilo, pa onda ti zadnji. Dobro. Odavde uzmite da municiju šta vam treba, odmah se pripremite i nastavimo dalje, meni bombe nemojte da uzimati. Evo, pakujem ga, samo pretrčki. Ok, pošto se odavde vidim da već se ne vidi, morat ćemo... Simke, dođe vama, uzmi dogled, dođe u moju poziciju. Gledaj gore. Na to, da. Kontakt. Negativ. Da. Znači direktno napred je. Ajš, drži shift. Drži. Lako ode. Opa. Do prve kuće se nabi. Pazi kamenje. Dobar, ostavi ovdje vozilo. Primljeno, onda dejstvo. Ako vidim kad dejstvo. Polako, stani. Ko ide prvi? Rekao sam. Blizini ispred. Ajmo... Evo ovako, Svetić je drugi. Svetić ima jurišnu pušku. Ajmo sa... Čemo kroz prozor? Sa leve. Upadaj, prvo ćeš ti morati. Ko je prvi od zelenih? Ne, ovdje kroz prozor ako možeš. Ajde, na lopački. To. Polako, sad čekaj ako ga ubiju. Ajmo, kreći. Raspored, samo pratite raspored kako je sad, tako i ulazite. Ajmo, Rašo. Ajde. Nećemo se. Neko napao. Pao neko. Ili je ranio samo? Nije, pao je. Vidio, ne mogu se pop. Drži shift i gledaj u ivicu. Tati džem, ne ovo je... Ko je pa? Okej, okay, pozicionir. Petiću nazad, Rašo ispred vrata, gledaj tu. Jel gore čisto, jel provjeri neko? Čisto gore, čisto. Okej, samo da vidim nešto. Okej. Ništa, jel može odatle da se izlazi? Ne može. Ajmo vam. Zeleni, krećete prvi, znate raspored. Pitajte odmah desno idete. Držite razmak, možda je minirano, držite dobro rastojanje. Jeep. Simke, stani, pripremi. Idem gore. Osiguraj. Ne izvirujte vi koji imate puške, ne znamo koji je oklop u pitanju. Lako oklopno je nove, TSK. To je džip. Kimke? Ljudi, na gore sam spratio. Beži! Ranjan! Simke za...
Dobro, ja sam kući. Idi provjeri i sprati. Jeno naš napad. Jel ima nekog ovdje? To su naši. Je uništeno vozilo. Jeste, u redu. Nije, još je aktivno. Ovako je sad nije. Evo, bravo. Ajmo, skupite se, svi skupite se. E, što mi šeta? Ajmo, prati zeleno, prati. Dobro, ja idem prvi. Ajmo, idemo prati do zelene, prati do zelene. Kontakt u blizini. Azimut 195. 195. Čovjek ne pada, jebac. Azimut 100. Zano, rast, ako me čuješ. Čujem, idem. Opa. Iza zida je bio. Ja gledam stepenic, prvi je onaj čošek tamo, levo. Azimut 50 iza zida. Ajmo, zavljamo. Ok, pokrivamo stovom smo. Samo sačekaj. Bacaj bomb neko ako hoće. Bacam. Ne. Ajmo, rasporedite. Ma ne. Pa što se... Ne, moraš se približiti. Vidiš, jebote. Kuću, ja mislim, kuću. Nije, naši su kući, naši u kući. Ovdje smo mi. Desno, zidam, od Marsa. Kuću, dobro. Kuću, gore. Provjerite sprat, mavci, ako niste. Provjerite. Okej, onda je iza zida, gdje su je ovaj. Neko prvi u kuću, levo. Vrati bomba, pa. Idem ja. Ajde, hvala. Ukraš. Stani. Ne, tu. Šta? Pazi, tu je. Polako. Ja nas. Bacam bombu. Vidim ga. Kuću. Azimu 310, Zano, iza zida. 310 iza zida. Stavi na rajku. Iza nas, odakle smo došli, momci? Odakle smo došli, jedan neprijatelj. Ja mislim da je neprijatelj neutralsa. Prije da ubrzamo, rekao sam za mnom gdje raša. Ej, neutralsa sa neprijatelja bio za nas. Bro. Na vezi. Ajmo, pratimo zelene. Nemoj sim keći prvi. Primljeno, pridružite se onda nama. Čim budete prišli, ugasite motor. Ovdje smeće naprijed, strah me da nije min. Okej, okay. Ajmo vam. Čujem vozilo. Naše, dolazi tim kod nas. Preskrivo, preskrivo. Dvojice neka istovremeno, tako je. Odmah jedan desno i jedan levo da preskrivo, tako je. Ajmo. Može. Tu sam. Zustavi svi da preskoče pa krećemo. Spremam se. Malo. Ajmo, nastavi. Idite levo, zeleni, mi desno. Dobro, ono je čisto. Pratite Fabijan, otišao vam je levo. Aha, dobro. Gledaj ko je drugi moje. Ostanite vas dvojice ovdje. Ispred kuće, ostanite. Dobro, ja ostajem. Ispred vrata sam tu uglavnom. Primljam. Okej, čisto ovo. Dobro, izađi. Svetić, ajde malo povedi. Iza tebe smo, ti si prvi, ja sam drugi, Raša treći. Ajmo. Ja. Da, ajde, malo te ne bi dosadno, ajde. Izvinite, ja sam ovdje ubio. Evo su minobacači, našli smo poziciju minobacača, izgleda ih više nemamo. Otvaram vrata. Otvaram ja. Čisto. Ja čisto. Okej. Okay. Čisto, to je to. Ulazimo ja u ovu kuću. Stani, Rašo, nemoj sam, nemaš dobro pušku za to. Ajde, kreni. Ostani Cvetiću napolje.
Neprijatelj, ne, na, naoružan. Odmakni se, odmakni se, odmakni se, možda je samo ubica. Bježi nazad, bježi nazad. Ma, bolje ga zveknem, jebote. Bježi, ja ću, bježi ti, ja ću. Odmakni se od njega. Pazi, ne, bježi, izašao vani. Koknika, koknika. Nema naoružja, ali ne zna da je... Sam ubica. Nemoj da ga pucaš, Rašo. Ok, primljeno, primljeno. Zrađite napolje, ajmo skupi se. Nisam te čuo, sad ti rekao. Pazi, imam bombu, ugaćemo. Primljeno, čujem vas, rekao sam da ugasite motor kad budete došli. Čekajte dalje naređenje. Ovaj prvi sektor je čist, moramo da idemo na drugi. Idite sa desne strane tog drugog, sad ću da vam označim, već je označeno zelene boje, ja ću napisati samo tu broj 2, brojem crveno. Pazim. Prati samo put. Primljeno, ako čujete naše vozilo, pridružite nam se. Pazi. Čuo sam neko šuškanje ovde, da li... Gas. Dobili smo informaciju da je ovde nema nikoga. Gas. Nek šuškaju slobodno. Evo ga sektor tamo dva, ja mislim, a tako jest. Desno od nas. Je li tako ili... Ne. Je, da, to nije, sam vidio. Nije, to se... Zato su samo ove druge kuće ovde. Da, je li to taj put ili... Da. Je li tako? Seka, to je sektor 20. Seka. Da, nije... Iza nas je, nikom iza nas. Nismo uzeli ono kamion sa municiju. Pa, vraćamo se na kistim putem, uzet ćemo ga na polu. Pa da, pravo su. Miksa, da li obrati pažnju samo šta je ispred tebe, znači da ne letiš, da ne letiš na njega. Čekaj, ovo tu Miksi radi. Nema pojma, ali mu da bori se. Johnny, me čuješ ili kako, Johnny? Kole, drži samo veće rastojanje, ako nešto opiče po njima, da mi jeste živ. Jeste ova brda, znači. Da misli da je ovdje ako što je bilo super. Ali... Ne bi bilo super. Mene bi bilo, čak ako bi ono... A dobro, vrate, ti idi sam na njih, slobom. Šta bi onda uradio, samo mi leo ostavio. Se ostavi. Evo. Ko je bre RT7, niste... Nikakav RT7, bog te, nismo ni blizu, nismo ni RT6, da jesmo. Sik je za Johnny, a niste još došli do RT7, samo držite se puta, kreni. Ja trebam, brate, šta? Kako? Ovo je sad oštara linija, blizu RT7. A, gde smo vi? Ima još da se vizikom. Da, e, bač tu. Ko je pokazao? Imate još, Johnny, da se vozite tako da se vozite gas. Iza, kole! Rekler! Bježi. Zapalio se, gasi. Ne, polako, ljudi, polako. Ajmo napolje. Crveni, ostanite blizu kamiona, crveni, ostanite blizu. Dobro. Sam ti lepo rekao da će mi se... Polako, šta god. Gdje je drugi čovjek? Brda, znači, pazite brza. Miksa, jesi dobar? Cvetiću gledaj od pozadnje, neko nam ne uzeti. Tu, je to brdo, ja gledam od ispred. Gdje nam je drugi čovjek, ljudi, te ajde. Trebamo drugog čovjeka izuči. Rašo, idi pogledaj. A neć, ima tamo čovjek od tenka, neko gledaj. Ok, onda. Ostani tu da jesi, Rašo, i to je to. A, lepo sam rekao, gledaj ispred. A, gdje je tako?
Pa mikste unutra ili? Ne znam ko je pao, neko je ostao živ, ali neko je pao, vidim da je goreo, ko je izašao iz vozila goreo. Miksa je živ, nije mu ništa, iako je gorio. Sad drugo, gdje je ovo? A unutra je ostao... A vucite ga napolje, vucite ga. Vuče ga, vuče ga, Ivan ga. Vuče ga? Pa ne znam gdje je Ivan je. Dobro, dobro, idi tamo kod kamiona pokrivaj, ostanite tamo crven. Jebo mamicu. Ivane, me čuješ? Šta je biti sa minica? Pre 30 sekundi sam rekao mogu da se slavim, neće da se na minicu stavim. Joj kažu, neće mi. I u oklopu ne uvozila. Ajmo, svi uvozila, svi uvozila. U, zabavilo. Svi uvozila. Znači, to znači da se nema. Ne prijatelj! O, pucaj, pucaj, desni, desni! Ajmo, izađi ti iz vozila, izađi ti iz vozila! Azimu 240 negdje. Zvoni, pokrivaj, zvoni, pokrivaj, izi. Sveti, idem sa desne strane gdje je Rašo. Znači, bio sam preko puta tamo. Tamo ti je sigurno. Svetiću, krpi ga ako ti živ. Evo, krpim ga, treba mi pokrivat. Ima neko smoke da baci. Ide bomba. Bacajte smoke. Rašo je pao, Rašo je pao. Pao je Fabijan. Ajmo, svi za ograde, svi za ograde, svi za ograde. Ej, ja dajem ovom Raši epi, našao sam u ajde, normal ajde. Plus. Ajde, ajde. Ide još jedan sip, ja sam kad tu. Ide epi Rašo. Di se? Čekaj, ja sebi morfijum da dam, brate. Evo ga, Rašo nam je živ. Rašo nam je živ. To, Rašo. Bro, Rašo. Kakav je Fabijan? Dobar je, dobar. Cvetić, ako je bolničar, on radi, vi pokrivajte ako mu ne treba pomoć. Ajmo 360 i veći razmak, da ne okuleti granata, jedna svi smo najebali. Zadnje, mislim, nadam se, polako. Okej, okay, ostali smo bez tenka. Johnny, voziš, ja sam subo, zato svi se potrpeti pozadnje. Svi pozad. Jesam. Au. Fabijane. Stani još, ne, aj sam. Ček, kolo ko ti prizima ako ti padneš? Kole prizima. Kole, okej. Vidi, ulazim ovdje, ja se konstatno. Nema veze, samo uđe. Ajmo, gas, gas. Gas. Da nemoj da ideš brzo, idi najmanijom brzinom, da ne bi opet došlo do ovog sranja. Uzao sam suvenir od jednog lika. Okej, ajmo... Jak ću ona jebat, da ga se uvješao. Gledam ja ispred tamo. Svejedno ćemo mi najebati sad ode gore. Ma da, ona mina svoj se nije vidjela. Da, bila je nevidljiva mina, bila i sa strane. I opet nije, nije bilo ni smeće, ni bilo što. Ništa ne vidim. Eka stani. Ajmo, napijem. Ugasi motor. Idemo gore uzbrdo, pravo, direktno na njih. Ajmo, ajmo linija, formacija linija sa moje lesne strane, znači moji crveni sa leve strane, zeleni i ljubičast. Ajmo razmak, držite razmak zbog mina, puške na gotov, kreni naprijed. Evo Ivan ide. Puška ja sad čekamo Ivana ili... Ne. Puška samo idu. Držite rastojanje, to Cvetić, dobro da mi... Jel, ne vidim ga, dobro vidim. Polako se. Mislim kao farba je sve crveno samo. A jebi ga sad. Ne, nemoj se, ne, posle nešto. Znači, ispred zida desno ti je bio jedan.
Okej. Okay. Tako da možemo bacati tamo bombe preko zida ako ćeš. To ću mi raditi. Malo se približimo do prilježa. Znači, malo više. Moga desno, a tako vidim ovoga, ja sam ovdje desno. Lako, ovdje ima put. Pazite na mine, znači... Ivan nazad. Jerem ti sunce, prepade me. Konta, otkud se ti, sorry. Idemo liniju, je spreman? Ajmo u kolonu sad. Ajde vam desno. U stvari ne moram. Ajmo direktno, ako možete. Za mnom, znamo samo mene sad. Sad mene svi ajde, pratite. Ajde. Prenosi Fabijane, ako možeš tamo. Pratimo, idemo kolona, pratimo se ulicu. Simke, da, samo nemoj ti ići prvi. Izviruje iz ograde. Da bacimo bombe, da bacimo bombe. Ajmo svi po jednu bombu naprijed. Ruka, da, ruka. Ajmo svi po jednu bombu. Ide bomba. Ide bomba. Malo levo. Ano, naš od ovog zida tu, sljedećeg. Evo, evo, depim, da. E, ima plus. Ima, ima. E, super. Držim poziciju. Simke, kako je? Ajmo. Držim poziciju. Bježi, bježi desno. Ajmo zelene, pusti prvo zelene. Za njima idu neka, idu ljubičasti. Gdje mi kole, kole, ajmo, pa ideš za, prvi. Za kraju crveni, mi na kraju crveni. Jebac se javlja ajmo, ako ideš ispre mene. Izvini, ajde, čena, ajde, ajde, ajde. Ma brate, javlja ako ide ispre mene, mogu sam gubiti. Ajde, zeleni ispre. Ajde, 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 idem lijevo. Ajde, idemo, idemo s tomo, ajde. Ajde, idemo. Ček. Idemo lijevo mi. Vas dvojica u tenku što ste bili na kraju kolone. Bunker ispred ima. Sada čisto unutra. Lijevast, ulazim u bunker. Mislim da ih ima. Polako, polako. Ček, ček, nije, nije cijel krug. Okej, okay, ulazi u bunker, Cvetiću, pridružimo se. Čučeće, idem. Vas dvojica, ostanite, tenki ti ostanite sam. Čisto. Pazim, evo put. Jesi, okej, ajde. Ostajemo ovdje isto, za mnom. Ajmo, kreću. Ajmo, nastavi. Cvetić prvi, neka nastavi drugi i Raša, ja sam treći. Ajmo malo ovo na kraju da ga pusti. Je li neko ušao od naših ovdje? Jeste, jeste, kako okay. Se dobijem. Ajde, ja ćemo sigurat ono podruž. Ajmo tamo, tamo, iza, okay. Iza. Kreni. Pazi, leđa. Leđa. Ok, kroz ide puć, kroz ide puć. Napolj, crveni, napolj. Ajmo, kreni, kreni. Držite razmah. Kolona, moć. Kolona. Jebote. Kolona, brate. Ništa, ja vučem. Imam Fabian pao. Johnny, dođi povozi meni, ako on ajde, može. Evo, vučem, ajde, vuči Simketa, alo. Simketa, vuci, alo. Polako, polako, ljudi. Ajde, nekako polako. Sam ustao, samo krvarim i dalje. Dođi tamo, ja ću trči. Polako, ljudi, ajde, sakri se ovdje ispad, ajde. Osigurajte podruž. Pokrivajte, ko nije ranje, neka pokriva. Ko je doktor? Pali su tamo Fabian, Johnny. A, i Nixa ovaj, pao. Nixa. Vas dvojicu ulazite unutra, Rašo, gdje ćeš ti, dođi vamo kod mene. Čovjek pao, čovjek pao. Da se ja... Znam, rekao sam Johnny u, i Mixi da ide. Nema veze, ja izlači. Moram ja, izgubio sam... Nemoj stajati na sredini, idi u zaklon neki. Simke za Fabijana, da li se čuvamo? Simke za Fabijana, da li se čuvamo? Johnny, Johnny, pa, vidi. Fabian, Ivan, vjerovatno, to sam čuo zadnji put. Čekiš. Idite, nađite unutra Johnny i Mixa, čekiš. Johnny i Mixa. Moramo se zakrpim, brate. Okej, okej, ništa. Polako, sad ćeš. Ja dobro, Rašo, nemoj to, molim te, polako, stani. Šta, sam se rekao polako, misliš, ja sam spreman. Je, možeš da ga krpiš. Idi unutra, piče. Ulazim. Mavci, ja ulazim, ulazim. Koga treba, Koleta, jel? Johnny, ne treba pomoć. Ja. Koleta, pogledaj. Aha. Do... A, Kole je kritičan, malo. Ja krpi još. Ja pokrijem. Okej. Okay. A, krpim prsa. Krpim isto. Samo još Mixi dam krv. Prsa opet. Krpim glavu, mat preživit ću ovo. Da, da, da ćeš. Neka, neka ja ću. Idemo jedna krv. Okej, okay. Ajde, davaj. Prsa sigurno, noga. Ja i dalje krvarim, a nemam više bandaža. Pokrve, Johnny, ako noga, si okay. Se zakrpio, glava. Pokrio dan, gdje treba da napadam slavim. Mixa, gdje si, šta treba da? Tamo, okay, tamo. Johnny, šta si rekao s nešto treba? Okej, okay. Ruka. Evo. Dobro. Okej, okay, idem dalje tražiti, gdje se stavim? Vidu neko ti je... Može. Jebote, ti krvariš. Gubi uopšte se krve, lupam ti morfijem i to je to. Ti si ljudi! I nam, mislim, dobro, da, da, neko plače tamo od desno. Ljudi! E, to to. Ljudi, aj, neko sa mnom ide. Johnny, pokrivaj ovo ovdje. Desno, desno, uzmi krivu što si bacio. Desno, Johnny. Ne, levo, desno. To je to. Okej, uzmi, dobro. Ja te razumeo, daj mi krv kao... Ajmo, smo svi zakrpljeni.
Jesu, ima jedan gore na krovu, ja mislim. Jesu. Ima, ali... Ajmo zelena ekipa, nek uđe to da očisti za mnom crven. Simke, mokneš još. Ja sam se penio, kroz i dubijaju. Gdje kole? Dobro, dobro, dobro. Ajmo za mnom crven i ovi u teku. Ajmo za mnom. Ja sam treći da one idu gore jer će baci hoći. Tenkisti, tenkisti, tenkisti. Ajde. Idite tu. Dole. Dobro, idite tamo, gdje ti je Johnny? Evo, čisti bunker, to je drugo. Ajmo doći. Johnny, dolazi vamo, Johnny. Ajmo za mnom, crveni, za mnom. Evo, tu sam, brate, rekao da idemo sa zemljom. Idemo gore da... Ajmo, Cvetiću, čisti ovaj bunker, pazi, možda neko lego dole, čekuj ga dole, možda. Čisto? Dobro, ajmo dole. Tako je, tako je. Ajmo, za mnom, za mnom. Ja sam ušao vidjeti tamo, tamo čisto. Tamo je čisto, dobro, dobro. Čisto je, Simke, čisto. Čisto, okej. Okay. Ajmo nazad. Ništa. Ajmo, ajmo 360 oko ove... njihovog tornja ovog. Ajmo 360, crveni. Zapravo, ajmo u bunker, ajmo u bunker. Ulazite. Ovo se zove kako? Duša. Ulazi, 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 gdje mi je Raša? To sam. Ajde. Uđi ti, Raša, za mnom možeš. Ajde za mnom. Ovo treba se branimo, tako? Ne, ne, branimo. Ovo ništa. Ostani s ove strane. Ču on je na Zuškom gađu kroz zid. Ne, nije Zuško? Ne, baš jel čist? Da može da gokne jel dole. Čist oranj, Fabijane? Pa da, ne može ni kroz zid. Gore je sve čisto. Jel čist, Fabijane, nisam te... Simke, ta pozicija čista. Gore je čista, našli smo Zuško. Primljeno. Simke za bazu, ništa, anti-air pozicija je očišćena, našli smo Zuško. Leđa. Ja mislim da je to je to. Što se mene tiče, sad ću sad... Reda zi, reda. Ajde, Simke za komandu, da li se čujemo? Pa, možete vam se nošno? Da li može ekstrakcija? Dođi pa na zapravo helikopter. Daću koordinate ako treba. Nemoj koordinate, moj. Evo ga, nema šta sad, nema šta. Sada ne znam gdje je bezbedno zapravo... Ispred nas, ispred nas. Nazimu 155. 0.66... 0.41 kvadrat 1, ako je tu bezbedno da sleti helikopter, ja sad ne mogu da procenim ovdje. Tačno gdje bi mogli, da li mi je čula baza? Svi heli, samo svi do heli. Imam dat. Nemoj te pucat bez veze. Nemoj, nemoj to da radim. A jebol ga. A okej, okay, okej. Okay. A to? Kuj kurac. Ko je me ubacao? Jesi dobro? Ja ću. Ajmo, ajmo. Pusti heliš da sleti. Pusti heliš. Maki se, maki se. Smo utrstvo i mama. Sve kad prizi hrašo, vse normal. Sviti solnce, a v garah staji tuman. Мать не знает, как бывает трудно нам, мать не знает, как мы ходим по горам, как проходим наши юности годам, в Дагестане, где идет война. Под шум из гранат шагает наш отряд, там где-то далеко в горах стрельба. Под шум из гранат и трассера летят, и от разрыва вся дрожит земля. Летают вертолеты, мы идем вперед, и не отступим мы с тобой назад. Молодыми мы приехали сюда, в Дагестан, и сейчас идет война, не забыть мне тех суровых майских дней и лица погибших парней. Под шум взрыв гранат шагает наш отряд, там где-то далеко в горах стрельба. Под шум взрыв гранат и трассера летят, и от разрыва вся дрожит земля. Летают вертолеты, мы идем вперед.